Poštovani gledalci, evo ovaj deo emisije je rezervisan praktično za vas, za vaša pitanja, za vaše probleme, pa i za vaše komentare. I pre svega da objavimo sada komentar jedne divne mlade osobe, Sandra Ranđelović iz Pirota, 25 godina, još malo pa diplomirani kriminolog koja bi volela da se posveti seoskom životu, možda da se uda na selu, u svakom slučaju da obnovi svoje seosko imanje na Staroj planini, se raspitivala i kaže u poruci, mi ostavljamo uvek i broj telefona nama u redakciji, kaže: poštovani gospodine Davidoviću, već više meseci obijam prag poštanske štedionice s nadom da ću doživjeti dan kada ću uzeti kredit za mlade poljoprivrednike shodno uredbi Vlade Republike Srbije i nadležnom ministarstvu. Kako je to trebalo zaživjeti u aprilu pa u julu, a evo smo na pragu 11. meseca, hoćete li molim vas u vašoj emisiji i pozvati nekog od nadležnih da to, i sad dalje navodi sve nadležne, a tu ih ima više verovatno, da nam pojasne celu ovu situaciju, i ona preti da će otići, da, po znacima navoda, da li da mladi pale iz ove zemlje, kako se kaže, naravno, više u žargonu. S poštovanjem, Sandra Ranđelović, Pirot, i Sandra postavlja ovo pitanje, dakle, šta je sa tim kreditima? Mi ćemo to pitanje u narednoj emisiji u njeno ime postaviti, kao što je ona rekla, nadležnima. Samo prvo treba da vidimo ko su sve ti nadležni, pošto tu je bilo više ministarstva umešano. Da vidimo da li će ih biti, a ono što je sigurno sad u toku, to je isto kredit fond. Otvoren je konkurs za mlade poljoprivrednike, ali opet samo za vrlo, vrlo usko registrovana gazdinstva, samo u jednom periodu, samo praktično za novo registrovana gazdinstva u Srbiji. Više o tome u narodnoj emisiji, kao i da vidimo kako će se pare od budžeta trošiti, i taj novi dodatni novac, imaćemo tu sigurno informacije da vidimo. Ali još jedno pismo koje smo dobili od Slavice, koja je na privrednom radu iz Švajcarske, a zapravo je u Švajcarskoj, a zapravo je iz Velikog Popovića. I ova fotografija koju vidite, možete to gledati, to je batat prizveden uz puno truda i rada u Velikom Popoviću u Srbiji. Naravno, novac za proizvodnju je došao iz Švajcarske, od krvavog rada naših tamo radnika na privrednom radu. I kaže Slavica ovako: dobar dan Uroši, imam potrebu da vam se javim, sećate me se sigurno, ja sam Slavica koja radi s mužem u Švajcarskoj, a ulaže novac u Srbiju, u poljoprivredu, u selu Veliki Popović, opština Despotovac. Uroše, strašno sam razočarana, sad je muž bio na kvantašu u Beogradu da proba da proda naš krompir batat i tamo su mu rekli da uvoze iz Italije. Uroše, ovo je strašno, mi ulažemo da bi naša deca živela tu, ali ovo je strašno. Uložiš puno rada i volje, radiš sa voljom, a na kraju nemaš kome prodati. Strašno sam razočarana da kod nas ne možeš prodati ono što proizvedeš i gde radiš pošteno s ljubavlju i voljom, i ulažemo naš novac, naš rad, da bi naša deca bili pošteni ljudi i izveli od svog rada nešto dobro, ali ne vredi. Uvozi se krompir, kaže Slavica, strašno. Izvini, morala sam da ti napišem, jer sam strašno razočarana, jer ne vredi bilo koliko da radiš i budeš pošten. Uroše, veliki pozdrav od Slavice iz Švajcarske kroz Veliki Popović. Mi pozdravljamo našu dragu gledateljku. Evo, videli ste kako izgleda batat proizveden u Srbiji. Nažalost, uvoz je naša realnost i to je vrlo, vrlo složeno pitanje. Ali neka ovo bude jedan komentar. Zapravo, ovo i nije pitanje koje ona postavila. Međutim, je vrlo dobra konstatacija vezana za uvoz ne samo iz Italije, nego i iz drugih zemalja. Mi smo stigli do samog kraja emisije, nadamo se da vam je bilo zanimljivo, interesantno, i sledeće nedelje nas čekaju dobre, fantastične teme. Ministarstvo poljoprivrede, Uprave za veterinu, druga ministarstva, odgovori na ova pitanja, odgovori na vaša pitanja. Vrlo često nam se vi javljate. Najavili su se momci iz Šašina ca koji su trebali da dođu da pričamo o komasaciji. Nažalost, njih, kao što vidite, ovde nema. Odustali su, ne znamo iz kog razloga, ali će biti priče i o komasaciji. Ali je bilo bolje da se oni pojave ovdje da postave konkretna pitanja. Mi sve objavimo, apsolutno bez ikakvog pardona. Treba samo reći kao što jeste. A poštovani gledalci, do naredne nedelje imate naš broj telefona 063 112 6823. Slobodno zovite, pišite, komunicirajte. Mi želimo da razgovaramo sa vama, jer ovo je vaša emisija. Vi sve ovo suštinski pravite i jedino vi ovdje određujete šta... A samo istina sme da se priča. Do naredne nedelje, do novih dobrih tema i do nove bolje zemlje u koju, nadamo se, idemo radom, borbom, kako god, to ne prestaje. Ne treba čovjek nikada da očajava, nego samo da se bori. Nadamo se i da proizvodi što više. Želimo vam sve najbolje, doviđenja i vidimo se.